Što se tiče rada u poljskoj žarni, krenuo se negde krajem prošle nedelje. Ono što je rađeno prethodnih dana jeste podizanje šahti na projektovanu kotu, zatim krpljeni su vodovodni prekopi, juče je rađen nulti sloj azota i danas se zove završni sloj. Očekujemo da do kraja današnjeg dana se završi samo asfaltiranje. Ono što predstoji narednih dana i verovatno tokom sledeće nedelje biće uređenje ovih bokseva za kontejnere, autobuskih stajališta, uređenje bankina, radiće se još jedan sokak koji izlazi na glavnu ulicu negde u stotinak metara, tako da očekujemo da do kraja naredne nedelje u potpunosti radovi budu završeni, a ovo što se kaže trenutno radi jeste ovaj deo glavne ulice negde oko 850 metara dužine. Ovaj postojeći kolosek će biti proširen za otprilike pola metra koliko je to bilo moguće, radiće se takođe kažem i bankine i u svemu mislim da će ova investicija biti na izgledajući način urađena i završena.